Kao što ste pretpostavili, ćao svima, moje ime je Marko i dobrodošli u moj vlog novi. To je treći po redu nedeljni vlog. Da, udario sam svaku bramorku. Evo me u infocentru, to je kutak novinarske sekcije moje školi, gde postavljam upravo video na YouTube, to je ovaj weekly vlog 2, koji ću, nadam se, izbaciti danas ili sutra. Danas je ponedeljak. Nisam se javljao jutro, zato što sam radio neke stvari, evo uploadao se vlog, sam treba da ga objavim kad dođem kući. Da, ja sam malo promukao, ne znam, čujete, mislim, ok, mi zvuči glasom ono. Treba danas da držim u 12.40 radionicu o fotografiji u svečanoj sali naše škole. To će biti još dve moje drugarice koje će držati radionicu o šminkanju i oblačanju. Ja ću držati fotografije, editovanju slika za Instagram. Tako da, eto, to je današnji dan. Ne znam koliko ću vam se javljati, pošto sam posle podnevna smena ove nedelje. Pa kao malo mi je nezgodnije da se javljam. Da, ove nedelje idem na ekskurziju u subotu, tako da ovaj vlog neću snimati sva 4 dana. Može bude jako kratak, može bude jako dugačak, ako budem snimao puno. Ali ne znam, danas mislim da neću porazimati, da vam odmah obećam. I da, to je to, ništa. Vidimo se kasnije, sad je nekih 12.15. Meni nastao počinje tek za 2 sata, ali da. I imam ovaj vulkan na faci, koji sam ja sam upropastio. Ali dobro, baš sam iscijedio oko ništa. I to je to. Vidimo se kasnije. I Gina je razočarana sobom u prošlom vlogu. I sad hoće to da ispravi, ajde Gina. Nećeš, zašto nećeš? Zato. Veruješ da pozdraviš vlog? Da, neće, niko neće, brat. Ajde ćemo, šta ti fale. Zavedi Anu, da nju snimamo da postavim popularna. Dakle, poenta ovog dela jeste u stvari da sam ja uzeo to za cveće što se cedi taj sunđer u koji se stavlja voda. I mislim, ne znam da li znate to, ali imate na Snapchat ono kao so satisfying gde to pritišću. Ja sam to ukrao mami iz njenog aranžmana i uzeo da ja to stišćem i to je poenta ovog dela vloga. Traje minut i nešto, tako da gledajte mene kako se glupiram što da vam kažem. Kao meni je jasno što sam rekao ovde, mislim da sam rekao jako smrdi fuj, tako da znate. I čao ljudi, dan 3. Juče sam vam snimio sebe za doručkom i kao, mislim da to neću ubaciti jer je jako kritično, a nisam ceo dan ništa snimao, tako da ništa od toga. Inače, gledajući ovaj vlog sam skontao da sam cele nedelje nosio crvenu boju kao ok. Tako da nisam bio u istoj majici, ali kao, stalno sam crveno nosio i kožu do jako. Sad idemo u školu. Nadam se da ne kasnijem, juče sam kasnije trčao sam i zato nisam ništa ni snimao. Možda vam danas budem nešto snimao u školi, ne znam da li ću, ali gledat ću da snimim. Ovaj vlog treba sutra da završim, da izmontiram i da probam u petak da postavim, pa da ga objavim u ponedeljak. Danas je sreda, znači, danas sam tek objavio vlog koji treba u ponedeljak da izađe, od prošle nedelje. I kao, ups, zaboravio sam. Ovo je, uglavnom, najviše zbog thumbnaila, zato što treba to napraviti. I, da.
Ništa, to je to. Ja idem na bus. Nadam se da ću uspjeti to riješiti, taj vlog da ovaj. I mislim, kratak je, realno nisam ništa da se ne snima. I to je to. Ovo je bilo moje tipično prevrtanje očima u busu. Tipično. I evo da vam se javim, sad sam završio sa snimanjem radio emisije posle časa na Omladinskom radiju. Inače, to je emisija koju radim ja i moji prijatelji sa novinarske sekcije. I mislim, dobro, Omladinski radio je taj radio na kom radimo. Uglavnom, to mi je emisija koja ide online i streamuje se uživo, ali online. I mislim, nije sad bilo uživo, mi puštamo kao sredom snimamo, pa u petak objavljujemo. I jako dobro bilo, ja sam intervjuisao dve drugarice, pa se toko osjećam nadmoćno. Ništa, završio sam s tim, žurim na čas matematike. Mislim, u školu žurim na čas matematike. Tako da, da, valjda ću stići za 5 minuta mi počinje. Ej, da ne stignem, nije problem. To je to. Idem, imam to, pa imam hemiju. Idem, idem kući. I ne znam šta ću raditi večeras. Možda vam se javim kad završim sa nastavom, mada iskreno sumnjam. I da, to je to. Kasnije. Ljudi, prvi put da ja nemam lažni clickbait. Osim nekih par neću navoditi. Da, ovo mi je prvi put da smo... I prvi put da smo se svi zajedno ujedinili. Da, ne znam da li da budem ponosan ili šta. Znam da neću nadrljati od roditi. Ja, to hoće neko da se, hoće neko da se javi. Hoćemo svi. Ajde. Da vam stavim username, hoće to. Da, hoće svima, nema šanse. Ne stidim, nego ne mogu, nosi koliko je to. To da sedim 3 sata da montiram svima username, da ovako skače. Baš mu ne mora da skače. Ništa, da. Pokaži vam stepenice. Šišao sam se danas, Marija mi kaže da imam stepenice. I idem večeras da mi popravi. Zakazao sam. Hvala Bogu, draga. Ništa.